Dakle, da najavimo naredno 16. kolo u Kragujevac dolazi ekipa Dunava, koja je u prvom susretu bila ubedljiva i jedna je od onih koji nam duguju, da tako kažemo, revanš. Ako možemo da proanaliziramo malo taj prvi susret, kakav je taj tim koji dolazi, koji će Kragujevčani prvi put da vide u ovoj sezoni, ako možemo od Pavlića? Pa oni su protiv nas tada igrali malo izmenu na sastavu, nije im igrao Vuković, ovaj centar. Majstorović je među vremenu došao, sad je došao i Gorana Spotović. Kompletirali su ekipu od te utakmice, međutim mi smo dosta promenili sastav, to uopšte neće biti ista utakmica. Po nekom mojom mišljenju, tako da možemo se nadamo pobedi. To je to. Šta bismo eventualno izdvojili iz njihove sezone? Oni imaju skor 7-8, ali od tih 8 poraza, 7 je na gostovanju, dakle, da, to im je slabija strana. Da, oni kod kuće igra mnogo bolje nego na strani. Ja sam im gledao u Kraljevo, kad su igrali protiv Sloge, baš su bili mnogo loši nego kad igraju kući. Domaći teren drže čvrsto, da igraju dobro tamo, na strani, ne toliko. Mislim da je tu naša prednost, što igramo kod kuće. Meč winner u par situacija. Da čujemo isto analizu gostiju, kakva je njihova sezona. Što se tiče tabela, oni su nam blizu, ali realno 5 pobjeda više, to je velika distanca u ovom trenutku. Tako blizu, tako daleko, da. Pa šta ja znam, iskusna ekipa jedna koja možda pobedi svakog ili izgubi svakog. Videli smo da li prošlo i pretprošlo kolo su pobedili Vršca, a onda je izgubio na gostovanju od neke, recimo, slabije ekipe. Tako da imaju dosta iskusnih igrača, sad su se pojačali sa Perom Despotovićem, jedan iskusan igrač koji igraju Hemofarmu, Konstantinu, da ne pričamo o njegovim kvalitetima, mada oni su dosta jaki pod košem, mi smo tu malo u deficitu, ali trudit ćemo se da odigramo što bolje, ako možemo pobedimo. U sezoni su pokazali da im je gostovanje slabija strana, a šta je naša prednost, pa da eventualno dođemo do te treće pobjede? Pa nadam se da možemo bolje da trčimo od njih iz neke tranzicije, da rešavamo te stvari, da se skupimo svi zajedno i da pokušamo da pobedimo, da iskoristimo taj domaći teren i to njihovu, da kažem, slabije igre na gostovanjima. Ako može za kraj jedno obraćanje Kragujevčanima, prošli put su pokazali srce, razlog je bio i podrška od obnovi gimnazije, ali činjenica se da je bilo veće interesovanje za utakmicu. Pa jeste, drago mi je što su došli ljudi u velikom broju da se pomogne gimnaziji. Nadam se da će i ovog puta doći da nas podrže. Iako sam više puta rekao da eto nekim partijama možda i nismo zaslužili, ali potrebna nam je njihova podrška i svakako nam znači. Mnogo lepše igrati pred publikom, naravno, nego pred praznom tribinom. Nikola, tvoj odnos sa Kragujevčanima tokom ove sezone, publikom, kakve su reakcije bile? Zadovoljan sam koliko ljudi dolazi. Što kaže Pera, možda nismo ni zaslužili sa par utakmica koje smo odigrali baš loše pred domaćom publikom. Kažem, možda nismo ni zaslužili da dolaze, ali nama samo treba podrška s tribine i mnogo je lepše igrati pred punim tribinama nego kad je hala prazna i kad je atmosfera kao pozorište. Što se tiče Sorčića, on nam je u prvoj utakmici mnogo problema zadao, imate neko rešenje za njega? Pa on je igrač vrlo dobrog, da kažem, osjećaja i tog skoka, zadao nam je dosta problema. Mada i on malo u odbrani se više štedi, Rajko Kljajević je u toj prvoj utakmici, recimo ne znam koliko, 18 poena prvih, čak on sam dao. Tako da nekako da pokušamo, on je nekako više se angažuje u napadu, što bi rekli, nego u odbrani. Da probamo da iskoristimo to njegovo, da kažem, slabije trčanje i da pokušamo nekako da ga zaustavimo. Neće biti lako svakako, ali potrudit ćemo se.